Na teritoriji grada Sremska Mitrovica u toku je sanacija dve važne saobraćajnice. Rekonstruiše se put od centra Šuljma do Velikih Radinaca, kao i putni pravac ka Bešenovu. Za meštane ova investicija je od velikog značaja. Mnogo znači ovo za stanovnike Šuljma, jer put je bio stari, dotrajao, bio je 3,6 metara, sad ide put na 5 metara, sve novo se radi, upravo jedna od najvećih investicija za ovo jedno malo fruškogorsko mesto. Jako dugo nije ulagano u infrastrukturu i lokalna samouprava i grad Sremska Mitrovica spoznali su potrebe da ulože u ovo naše malo fruškogorsko mesto. Imali smo ozbiljnih problema na ovom delu puta, pogotovo u zimskom periodu kad se očisti sneg pa ispod vode ostanu te rupe koje su bile ogromne, ljudi su lomili felne na autima, imali ozbiljnih problema, tako da rekonstrukcijom ovog puta mi ćemo dobiti kvalitetniji život, lakše ćemo moći i bezbednije da odemo do grada, gde sad više neće predstavljati problem, čak ni oni veliki snegovi. Radove finansira javno preduzeće Putevi Srbije, a iste je obišao načelnik Gradske uprave za opšte i zajedničke poslove i imovinu Miroslav Jokić. Rekonstrukcija puta u dužini od 3,2 km prema naseljenom mestu Bešenovo vrednost je 75 miliona dinara i finansiraju je javno preduzeće Putevi Srbije. Na pomenutoj trasi će se vršiti kompletna rekonstrukcija u smislu zamene saobraćajnog asfaltnog sloja, ojačanje kolovozne konstrukcije, pravljenja novih bankina i kompletna rekonstrukcija i izgradnja nedostajućih kanala za odvodnjavanje. Na taj način će se dobiti na dugotrajnosti ove saobraćajnice i pre svega na bezbednom korišćenju strane svih njenih učesnika. Saobraćajnica prema naseljenom mestu Šuljam je u dužini od 3,5 km, vrednosti 95 miliona dinara, takođe je finansirana od strane javnog preduzeća Putevi Srbije i tamo će se, pored radova koji se i izvode na saobraćajnici prema naseljenom mestu Bešenovo, dodatno raditi proširenje saobraćajnice sa 4 na 5 metara, jer postojeća saobraćajnica ne odgovara dvosmernom saobraćaju i na ovaj način ćemo omogućiti da svi koji koriste istu je koriste na bezbedan način. Rekonstrukcijom saobraćajnice doprinosi se bezbednosti svih učesnika u saobraćaju. Rok za završetak ovih radova je kraj juna.